Najveći broj mladih majki je zbunjeno i ne zna koliko vremena treba da dete ostane na dojici, kad je beba sita i kad treba da prekine. Ja uvek mama kažem, sve mu je to prirodno dato, i vašoj bebi i vama. Kad stavite dete na dojku, dokle god aktivno sisa, pa ostavite dete na dojici. Ako beba prestane da sisa, pa imate puno načina da je podstaknete da ona počne ponovo da doji. Šta ne smete da dozvolite? Vaspitanje počinje od prve sekunde kada uzmete dete u ruku. Pa ne može beba da vas koristi kao cuclu. Na taj način ćete loše učiniti sebi i bebi. Znači, aktivan podoj, preporuka je da traje bar 10-15 minuta. Mi savjetujemo obično u porodilištu da jedan podoj bude na jednoj dojci. Baš zato što se kvalitet mleka menja od prvog 10. pa nadalje minuta. I zato što će beba dobiti kompletan obrok ako bude podoj završen na jednoj dojci. U prvim danima po rođenju nema potrebe da bebu šetate sa jedne na drugu dojku. Znači, jedan podoj, jedna dojka. Kako vreme bude odmicalo, a kapacitet želuca vaše bebe se menjao, onda će beba nekada tražiti i pokazivati pokretima glave, coktanjem, trpanjem rukice da je to nije dovoljno, pa ćete joj ponuditi drugu dojku. Ne postoje pravila. To su samo preporuke da biste se vi orijentisali, jer u šumi saveta se najčešće dešava da upravo uradite suprotno od onoga što je dobro za vašu bebu. Najduži podoj, ne preko sat vremena. Pa ne znači da ako je celu noć dete provelo na sisi da će to biti dobro za bebu. Takve bebe su obično gladne, a mama im služi kao cucla. Želudac vaše bebe je na rođenju veličine klikera. Normalno je da bebe sisaju kratko i da spavaju kratko prve 2 nedelje po rođenju. Jednostavno u njihov želudac ne može da stane veća količina mleka. To je prirodno i normalno. Jer digestivni sistem ili sistem za varenje postepeno počinje da radi nakon rođenja. I normalno je, to je sve prirodno regulisano da obroci budu manji, da ih beba svari i da onda često traži da jede.